Jedan mi prijatelj kaže: "Znaš, Zlatko, otkad znam za sebe, od mojeg djetinjstva svi su me smatrali izrodom. Činilo se da me nitko ne razumije. Mene bi srce vuklo u crkvu, ali morao sam pjevati u zboru pionira. Jednom mi moj otac kaže: "Ti nisi dovoljno lud da budeš u ludnici, ali nisi ni dovoljno povučen da odeš u samostan. Što ću ja s tobom?" Ja sam ti njemu ovako odgovorio, kaže moj prijatelj: "Znaš, tata, jednom su jaje od patke stavili pod kvočku. Kad se pače izleglo, došlo je zajedno s kvočkom do ruba ribnjaka i ravno otišlo u vodu. Jadna kvočka tjeskobno je kvocala sa zemlje. Ja sam sada, dragi oče, ušao u ocean i tu našao svoj dom. Jesam li ja kriv ako si ti odlučio ostati na obali?"